Čajl, Stanislav, Miona u sredini i Maja plus. Bilo je i ranijih godina mnogo loših trenutaka, sada je sve u nekoj normalnoj, u normali, okej. Okay. Odnos Mioniša, isto kažem da je katastrofalan, ne znam šta se dešava sa Ša, a ni sa Mionom. Sad je pitanje jako bitno, ko će tu izdržati do kraja? Šta kaže najbolja frendica, a mi idemo dalje, još ćemo mi šta vama saznat, a ti kad ovo bude Stanislav Grado, sutra kad pobjediš, nemoj da zaboriš parfem neki ili nešto, kako si ga podržala u najtežim njegovim trenutcima. Da li je ovo sve bilo da se Ša upeca kao Šara? Šta će dalje biti? Onaj dan kad se završi reality, razotkrivamo istinu. Pošto je ovo glavna tema koju ste vi tražili da ja istražim. Znači, vaša želja je bila da ovo jednom za sva vremena razbijemo, otvorimo. Prvo ste rekli da ja previše imam ljubav zato što mi je Ša kum djetku, pa nemam ja sve u, kad su emisije u pitanju, kad je istina u pitanju, nemam ni lijevo ni desno. Ša ili Stanislav, Miona u sredini i Maja plus. Vrlo dobro znate da ja znam ih sve. Dobro. Stanislav, prvi intervju, prvo javljanje je bilo, sad ćete poslušati šta je rekao. Tada je rekao neke stvari koje sada vidimo. On je ušao zbog Mione. Nije ušao zbog Ša. Poslije je govorio da je ušao zbog Ša. Sad ćete sve to da čujete u nastavku. Otac od Ša je imao veliki problema, da li je završio u bolnici ili je primio infuzije kući, na poslu, to je nebitno. Čovjeka su razne priče dovele u taj stadij da je čovjek psihički potonuo. Kako ne bi? Gleda svoje dijete koje se raspada. Zašto se raspada? Ša pozna, lijep, zgodan, nešto napravio u životu, bunu kanalu zbog Mione. Kažu, ona stara, dole na Jablančkom jezeru sam tu čuo, zaljubio se košaran. Zagrizao košaran. Evo, čovjek je zagrizao kao košaran. I šta ga je to dovelo? Dovelo ga je da pati sada. Ajmo sada polako. Meni se javlja Stanislav, čućete, ni ona, mi smo raskrili, nismo, ona meni je prevarila ono. Da li je ovo sve da se upecaš? Da li je ovo sve da taj čovjek tuk na kraju potone? Da se s njim nešto desi pogrešno? Zaljubio se jeste. E, Stanislav ulazi u vezu s Majom. Šta je Maja? Maja je djevojka koja se kode se zaljubiti u realitiju. Maja se zaljubi ženom hop hop hop, zaljubljuje prirode i hajde. E, sad dolazimo na jednu jako, jako, jako bitnu stvar. Da li je ovo sve bilo da se Ša upeca kao Šara? Razotkrivamo istinu. Šta će dalje biti? Onaj dan kad se završi reality za njega, za Mionu, žena ga, znači, udara mu čvoku i kaj da zvuri. Toliko čovjek stariji od nje. Šta se tad s njim dešava? To su stvari koje moramo da uđemo u problem. Sad ću vam, napravili smo za vas jednu pričicu, jedno moje viđenje ovog svega. Koliko bola vani i unutra ima. Stanislavov roditelj, čovjek sve imao tamo na svijetu, sve ima, čovjek ušao u bjelu. Upitnik mi za glave, imaš firmu jaku, imaš... No, ne može firma bez tebe, ti tu imaš klub, ulaziš. Zašto? Zato što te strada da se mi ona ne bi do kraja zaljubila u Ša. Dešava se Majin otac napada i čerku koja perfektno radi oko Instagrama, bori se žena, priprema se. Sve su tu stvari koje ćemo vam razotkriti. Sada ćete dobiti jednu sliku. I na kraju, šta ako pobjedi mi ona, šta ako pobjedi Maja, neko od njih dvoje? Naravno, ova dvojica, to s Majom, će biti do prvog grebanja veza, vanjskog grebanja. Pošto znate kako je prošao Bila,
Znate kako je prošao Janjuš, znate kako je prošao Filip Savisu, dobro je pušma. Bilal najviše. Bilal je baš ono, preživio situaciju. Gdje je sad Bilal? On je mnogo volio Maju. To da znate, on je volio Maju. To ja znam, on je mnogo, mnogo, mnogo volio Maju. Sada gledajte, uzmite kokice, sokić i gledajte ono što smo pripremili. Kiza! Pokazat ću te u pravom svijetu koliko ti voliš svoje dijete. Nemoj se sikirati. Nemoj da ti bude loše zbog drugih. Imamo priliku da porazgovaramo sa ocem jednog od najaktuelnijih učesnika, mogu reći, realitija. U pitanju je Zoran Aleksić, otac Nenada Aleksića Ša. Pre svega, dobar dan Zorane, mnogo se toga dešava u zadnje vreme. Kako ste? Dobro sam, dobro sam. Bilo je i ranijih godina mnogo loših trenutaka, sada je sve u nekoj normalnoj, u normali, okej. Okay. Vi ste već, što bi rekli, u treningu. Pa, mislim da jesam. Da, da, da. E, da vas pitam, odmah ću preći na stvar. Da li ste se čuli sa Vanjom? Sa Vanjom se ne čujem. Uh-huh. Ja mislim, posle svadbe njihove da sam ih video jednom kada je ona bila u Narodnih heroja, ne čujem se, iskreno kažem, i nema neke potrebe da se čujemo. A što smatrate da nema potrebe? Pa nema, mi nismo, ja nju nisam dovoljno ni poznavao, još i dok su, eto da kažem, bili u braku. Mislim, to je meni čudan brak, kratko je trajalo, brzo se izdešavalo, nismo imali ni nekih ružnih reči, ni šta. Nenad je pre ulaska u, hajde da kažem, on je podneo za razvod, tako da u svemu tome ne znam zašto bih ja morao da zovem nju i ona mene. A da vas pitam, evo kad ste spomenuli ovaj za razvod, videli smo da je Nenad izlazio, da je išao na ročište, međutim Vanja se nije pojavila. Šta možete o tome da nam kažete? Pa, znate šta, koliko sam ja čuo, ja sam lično mislio da nije ni htela ni da potpiše, ona kaže da nije dobila poziv, i da je to Nešin advokat rekao, ona je meni bila tražila broj telefona od Nešinog advokata, ja nemam zašto da ne dam. U principu to je čovjek koga ja znam i najvjerojatnije da joj nije uručen poziv, ali sigurno ja bar tvrdim da i adresa nije i da mislim da nije ona htjela da primi poziv. Da. Mislite da ona negde možda duboko u sebi ne želi zapravo taj razvod ili nešto drugo pitanje? Pa ne znam, možda ćete u kasnijem razgovoru da me pitate sve što se izdešavalo do njihovog ulaska u zadrugu, daje mi za pravo da mislim tako. Evo, pitaću vas sad na konto toga, kako se Vanja ponašala prema Nenadu kad su bili zajedno? Odmah ću da se ogradim, ono što je bilo u četiri zida, to ne znam, definitivno, sigurno je to bilo pre rasprava i... Mislim da se, da jednostavno kao da nisu u braku. Nenad se uvek, Nenad i ja imamo neki drugarski odnos i retko kad mi se i poveravao tako nekim stvarima, iskreno da kažem, nisam ga ni pitao, nema ni potrebe, ali ovaj put jeste se poveravao, da ga izbjegavala, da je non stop bila na telefonu. Jednostavno bila je hladna prema njemu. Da, vi ste ovo izjavili da je ona smatrala da može i dalje da izlazi s drugaricama i da uživa u mladosti, a da Nenad sedi kod kuće. Da li su zbog toga negdje krenule možda te neke prve svađe? Pa, znate šta, ja znam da su oni vrlo često putovali Beograd-Kraljevo i dosta vremena su provodili u Kraljevu. I nekoliko puta on mi se na video call javljao da sedi sa njenim bratom i ocem, a da je ona izašla sa drugaricama. Ja lično kažem da su oni po meni prerano ušli u taj brak i opet, zbog onoga priče, mlada ili ne, moja snaja od starijeg sina je 15 godina mlađa od mog sina. Troje dece mu je rodila i sad čekaju četvrto. Devojka je shvata brak kao neku zajednicu gde dvoje ljudi, ako su već tu ušli, treba da budu zajedno. Ona je sasvim drugačije, ja o njoj ni jednu ružnu reč neću da kažem, niti imam da kažem. Ali da to, da je smatrala da u braku možda budeš ti slobodan i eto izlazim sa drugaricama i nekoliko puta se Nenad i žalio da je ona njega ostavljala, da je izašla s drugaricama.
Evo, znači, ovo je njegove slovo odaje. Ovde kuća, dole teretana. Da, da, sve. Reci mi, Ivane, kako je tebi se on pokazao? Tamo? Ne, šta, to. Jel? Samo nek izdrži do kraja i to je to. Onaj, svi su govorili, i to smo evo i u kafiću čuli, da je on baš kakav je unutra, takav je. To je to. Ono da je uvijek zaštitnik prijatelja, da žene, da je ušao da bude vitez, nije žene ga ne interesuje, čisto da dokaže. To ga je nerviralo što su ga onaj bili, što ga je bio Šapr živao, jel tako? Je, da, kako ne, smetalo me. Da, smetalo, on je ušao, meni je rekao prije ulaska, to je bilo u emisiji, kad je rekao, samo čuć ima rok 5 minuta, mi se izvine. Ako mi se ne izvine, i on se njemu stvarno je, izvine. A inače je takav, jel? Da, da, ma ne, šta, jel? To je to, kakav unutra ga vani. Kakav je bio, kakav je prema tebi ovako, ne, preživo? Pa ne, top, ne, šta. Jel? Ja i on smo, ne, šta, znamo se već, pogledam. Da, pogledam, znači sve. A reci mi, kad ovde neko, ako neko bude bahat, on sam čuo, sve pomaže cijelo nas. Ma nema, da, nikad ja. Problema vani. Svima pomožemo, pomognemo svima i to je to. Da, da. A šta me je jutro s fascinantom, mi smo došli u 7 sati, već nije bilo. Nije, već se, da, da, mi već se radi, jel? Već smo još pol 7 tu, 6:20 tu smo. Znači, tako je baš ozbiljno. Stvarno, nema šta. Ljudi, evo gradilište, svi radimo, nema šta. Vidi, ovo je frendica koja zna tijenim neke tajne druge. Muškarci ga naravno nahvale. A ona zna, jel on ta lomio srca ženska ili nije? Jel uvijek bio onako, baš ono, lav? Je, ovo muškarčina, no, ja. Prvo ih sredi, onda ih uredi. Ma uredi, ali ono vidi, ovu je uredio mi, on, ona je poludla, sad kad je došao, ponovo je zaledla. Znači, on ima tu neku karizmu? Pa ima, da, kako ne, čovjek je staložen, ima svoju firmu, zgodan da. Je. U treningu, pametno. Znači uvijek je bio ono, u mladosti, kad on prođe, ono, trebe, a, oh my goodness, glavom od zidom, jel? Bio je igri, jel? Sve mačke za njim, pantera. A kako znaš da to dođe do pantere? Znaš kako je to nazivao, to volio, to je kao... Vjerojatno znači je crn. Da je to? Malo solari i to pa... Ja malo viš, pa jes, sad mu tamo fali, već je govorio, mu fali solari. Recim, inače, kako je odrastat bilo ovde, evo, ti si iz ovog, jel, kraja? Kako je ono u mladosti, jel uvijek vam pomagao curkama, ono, jel ste, ono, jel dođu neki ono kabadah i on stane u odbranu, znao stao stati u odbranu? Pa sigurno, da. Pa najjači je ono. Jel, ovdje. Da, sigurno. Eto vidiš, znači nije nas ništa slagao. Sve što nam je rekao, kaj spreman sam, u treningu sam, radan, kaže radnik, počinju od 6:30, a i on je trening radio. Tako drugačije od svih ostalih unutra u Zagrebu. Jel. Ciljenici. Da, to je. Tamo čovjek radi, jel. Da. A sad ti da uđeš tamo, šta bi mu ti rekla sad da ga vidiš tu, trebaš to popraviti ili... Ne, samo jako dubac. Samo do kraja. Eto, videli ste, frendice, znači nije ništa čovjek slagao. Ništa nije, znači ša je dobro prošao kad ovo sad sve sagledam, što nije dobio, pošto je meni rekao, ako mu se ne bude izvinuo, ide vas to popravni, ali eto, on mu se odmah izvinuo. A jesi li upratila kako naj ša ljubavno? Taj baš nije normalno za ljubav sezona, ne. Je li ono moguće? To je ono pucanje hormona u kojim 40-ima i 50-ima. Da, 42. 42. 80. 43. Ne, stvarno ono, ova mala je, aj klinka, ali on sad nju prati, je li ovaj gleda, ne gleda, malo mi je to previše. Samo gleda koga će, kako to kažem, uvijek uzme mlađe, jel? Samo da ih može vrtit kao brzo, da. Ne? Ništa, eto, čuli ste šta kaže najbolja frendica, a mi idemo dalje, još ćemo mi šta vama saznat, a ti, kad ovo bude Stanislav Gradovo, sutra kad pobjeriš, nemoj da zaboriš parfem neki ili nešta, kako se ga podržalo najtežim njegovim klinicima. Znači, na mjestu gdje pije on kaficu, znači, ovdje se druži, ovo je njegov kraj, kakav je on kao, kakav je Stanislav kao drug, kao čovjek? Ma, Stane, jako dobar dečko, jako dobar dečko. Jeste očekivali da će ući u Realtis, bio je ostvaren i ode? Ode, da, Stane, nikad nije iznevjerio. Da, i on inače je dobar sportista, ono. Da. U treningu svaki dan. Jel, svaki dan, tu je i firma, bili smo do firme, ali ovako koraja je ekstra, jel? Ma, ekstra. Ništa, eto vidite, ljudi su svi uz njega, znači nema to da kažu, ne vole ga u njegovom kraju. Ma, Stane, drži se. Friendovi, evo, znači, Stanislavu si prijatelj. Kako sam, jel ono, jel uvijek onakav bio iskren kao sad? Je, uvijek bio iskren, nam ga dugo, to smo susjeri da. U kvartu i Stane, okej, dečko, iskren je.
ono, kakav je unutra, takav je i van, takav je. A ono je uvijek, znači, stesan, trening. Uvijek trening, masovni trening. Ma, jel, to, znači, ja spreman to. To uvijek, je. E, a jedno pitanje, malo prije mi čovjek jedan reče, kao uvijek dobra auta vozi. Znači, istina, znači, istina, to istina, je ono... istina, ima i šest, ima i Panameru, ima je, sad ima BMW Cabrio. Ono... ovdje se kafa znači, pije, ono, ujutru. Znači, vi ste ga odali, kafenci. Kafeđonka i to, tako. Znači, ovo je taj objekat, odakle on krenu i naravno će da pobjedi. Šta misliš da će mu donijeti sreću ova škvadra, evo vidim svi za njega žive. Ja kažem, brate, samo jako i to je to. Ništa. Do kraja, brate. A ne onaj, da šta misliš da će se mir sa ovom i onom, tom curom, ili on uvijek neke te cure zna promijeniti to? Ne znam, to ne bi rekao. To ne bi, ja ne znaš to šta. Ali vidi, ispuje friend, stvarno, me momku je rekao što ga je vrijeđao, pošteno ljudski. Nemoj me više, a mogao je riješiti to na neki drugi način, pošto je spreman. Istina što je spreman, ne da rasebe, on je dečko znam da je lako. Da, ono baš spreman. Spreman je... ništa, znači njegova je sva škvadra uz njega, eto. Tako je, samo ako, se drži, tu samo idemo dalje i, do kraja. Tako je, Pantera moj, samo jako. Tamo, šta mislite, komu je najbolji prijatelj? Pa drago mi je, stvarno su ga lijepo prihvatili. Da. Svi. Mislim, ono u početku, jel, sad kako vrijeme prolazi, za sad mi se čini da, da je sve okej. Okay. Jesi, kad ste pošli, držao ste fige, a? Je. Šta ste, frendice sad zovu, sve gledaju, jel? Da. Malo vam u očima suze, jel? Da. Kako je sad, budni ste do nekih doba, tek se najveće dešava? Noći budna, danju malo duže spavam i to je to, da. A onaj, recite mi ovo, da se ne, sad pomiri s Mionom, što mislite o to? Ne, neće, on ne. Je karakter, evo. Da, on ima svoj stav. Da. Čvrsti stav. Da, uvijek je to, uvijek. Kažu i ove frendice, njegove frendove, a možete mi ovo reći, uvijek je dobra auta imao, kako? Pa je, on voli, on šta... šta zamisli i šta želi, on ide na, do tog cilja. Da, da, tako znači uvijek. Sad je zaželio pobjedu i... Pa čujte, sad to ne možemo ništa reći za to, ali bilo bi nam drago. Da. Meni pogotovo kao majic. Da, kao majic. Onaj, ovo vam je ovdje nekako lijepo, tu je i sportska i radite od 6:20. Stvarno ste ono predivna neka biti. Stvarno ono od 6:20 kao ono u nekim filmama. E. Da, da. Nemojte, majko, nije, bit će to sve okej, okay, onaj, želite, vi oko sa čerkom se čujete, jeli? Naravno, da. Da, ona vidi ima aktualne na Instagramu, to dobro radi, stručno. Je. Šta ona kaže na ovo sve? Ona je isto ponosna. Jel? Mogu mi sad nju frendice isto zovu, a? Da, ponosna je na svoga tatu. Da. Onaj, šta mislite, Šao, kako njega možete doživjeti? Ono, ujedao je bez razloga, a sad je se ušutio. Pa Stanislav je zato i ušao. Da. Htio je, tražio je to izvinjenje. Da. Jer nije bilo, stvarno nije bilo lijepo. Čovjeka niti znaš, niti poznaješ i tako ružno govoriti. Da. Po nama, po meni, da. Je Stanislav to dobro odradio. Dobro odradio, da. Malo ga ružni Mića ono, uvlaču te neke zamijone, jeste to osjeti. Malo non stop nešto, ali ne može, ovaj se ne da. Ne. A Stanislav ima svoj stav i ja kao majka smatram da će to tako je. Da, ostati, da. Ona, još malo, eto i to je kraj. Šta mislite dalje šta će biti? Možda se tamo i zaljubi nešto novo, može li to zvesti? Maja ga malo gleda tijemo. Da, a mislim da ne. Da, ali ja Maja se sve, lijepi ko... Svi su okej, okay, sve super, ali... Ja velim sad dok je tamo, nek ostane takav kakav je do sad i... Da. Svi ponosni na to. Jel u mladosti uvijek takav bio kad je odrastao? Da je za cijelo društvo, svi to... Znači nisam naišao na čovjeka koji kaže neku pogodnu riječ. Je, bio je uvijek. Ponos. Da. Ništa. Dragi moji Mlinovci, vidjeli ste sve, mi ćemo još malo obići, vidjeti, vidjeli ste i pas, pit bull pa miran. Ušli smo bez problema. To je dokaz da je ovo jedna mirna obitelj, željna prijateljstva. Nadamo se da neće snajka biti Maja, ako bude Maja.
Videli ste šta njegovi roditelji, šta njegova majka kaže. Videli ste njegova škvadra iz naselja šta kaže. Brat, čerka koja stvarno se bori. Isto tako videli ste da je u njoj ogroman, ogroman nemir u kuću. Ša nije onaj čovjek koji je bio sigurno 2013. Znači za ovih 11 godina se promijenio, ali ovo što se njemu trenutno dešava je nestvarljivo. E, sada, šta ako se pomiri Stanislav sa Mionom? E, to je tek šok. To je pravi šok. Ja mislim da to ovaj ne bi izdržao ša. Uopšte hoće li izdržati do kraja. Njemu je u aprilu isto rođendan. Brzo. I kada je ulazio, govorio je, ja sam tu do aprila. E, sad je pitanje jako bitno. Ko će tu izdržati do kraja? Otac od Nenada, čovjek koji živi za Nenada. Živi za njegovog brata, za unuke. Toliko je slomljen, skrhan od svega. Od rasprava po Facebooku. Pošto, on zna svoje dijete, a zna isto da se dijete zaljubi uvijek u pogrešnik. Ali evo, pogledajte sve ostalo pa nam onda recite šta kako. Si dobar? Pa evo, nije mi ovo jasno kako se zove, sad spominjete non stop, pa nisam znao da je to ste bili u vezi. Da. I onaj, ovo je znači čista prevara. Kako? Ovo je znači prevara pred milionima, a ti tako dobar, zgodan, uspješan sportista, ništa mi nije jasno. Pa ne znam o tebi pričati. Ovoj tvojoj bivšoj djevojci. Dobro. E reci mi šta je tu, kad ste vi raskinuli, jesi očekivao da će već uploviti u drugu vezu? Pa mi je, kad ja to, kad je ona ušla unutra, ono kad je bila prva, ono prva, kad je bila vlakica, ja tamo to prekinuo, završio i to je to. Dobro, a može, jesi mogao očekivati da će sada se malo i kajati, da pokazuje da te voli? Ma ne zanima to mene. Jeli, a nisi stvarno usnu mogao zamisliti da je taka osoba, a? Pa ne znam šta bi rekao, nisam očekivao baš tako brzo to sve. Da, kada je krenula rekla je bit ću vjerna, dobra, pametna. Pa je, da. I na kraju, evo, pokazala se što je glavno, sada ovaj hoće da je vjeri, ne znam jesi to upratio s ša. Koji? Ša. Pa nije, to je smiješno. Jel? Ali onaj, vidim ti ujutru, svako ujutro trening, znači u treningu si, dobro, ti idi u borbe, jeli? Ja imam građevinsku firmu svoju. Dobro. 10 godina radim za grad Zagreb. I imam 10 ljudi i treniram. Prošlo što je skoro prvo. Da, to sam vidio i imaš i gostovao si dosta emisija. Znači ništa joj nije falilo, samo to vidiš ti kako su te žene, takve kakve su. Ne znam što je rekao. Ja sam vidio gdje to ide, ja sam vidio da ona ima neke druge ovaj prioritetne županije, da neće ovaj kako treba, da nije kako me to odgovara i onda sam ja neko ne vidio tako odšla. Ali nisam očekivao da će ovako brzo baš biti, da će ovako baš ono. Kada ono, nisam mogu vjerovati, da nije ona tako se meni davala ovo moje. Kako ste se vi upoznali? Ona je bila pjevala, pa sam bio sve ovo i tako. Aha, znači tako, ono, na cajkama, kako se kaže. Da. I koliko ste bili u vezi? Bili smo u vezi jednu godinu i po dana, od toga 8 mjeseci bila kod mene. A pa zato je ona i rekla da je bila kao vjerena da ste planirali brak i vidi sad ovo. Pa nije to mi planirali to nije isto. Nisu bile u vezi, nikad nisu pomijali kakvi brak, tako ništa. Dobro, samo ono veza, lijepo vam i... Da. Ništa onaj, meni je drago što smo se čuli, ti si uvijek dobrodošao u Beograd, u Zagreb. U Sarajevo poznaci koga sam god jutro zvao i rekao je za tebe sve najbolje. Sada bil ti ušao da joj kažeš nešto u lice na ovo sve? Ma ne, ja sam ove šta pričam. Da, ti si samo, jesu ti šta javili tvoji prijatelji koji ono su vidjeli sve isto kao...
Pa cijelo vrijeme dobijam neka pitanja, cijelo vrijeme neko mene nešto pituje, ono se pituje, ono... Ali, to je završeno, ja završim s njom. Da, da, da. Jedno kad bi možda da neko odbio lovu, možda bi možda nutra ovako, da neke smiješne cifre i tako ne. Da, a onaj, možeš mi ovo reći, kaže ona da su ostale stvari kod tebe. A nisu, ništa smo razvali, da stvari ostale možda neke. E pa to, ono, nije ništa skupo, znači to su sve laži, jeli? Mislim, ono, vidim baš da se i tebe ovo zadeslo, ali šta će, život ide i dalje, mi smo tu, šta god, hajpe uvijek, pa jav se, šta bude novo. Ćao, brate. Sada kad gledam Elitu, a znate kako, prvi mjesec dana, dok sam ja bio tamo, moglo i da se podnese, nekako su ljudi bili normalniji, a sad svi na pola ludi. U stvari, 80-90% su poludeli. Ne znam zbog čega se to dešava, verovatno zatvoreni jedni s drugima toliko vremena naš, samo što ne ujedaju jedne druge. Katastrofa. A odnos, ša i Mione, odnos Mione i ša, isto kažem da je katastrofalan, ne znam šta se dešava sa ša, a nisam i onom, dok sam ja bio u kući, bili su onako normalni, bili su dobri, a to mi ona je bila baš onako i kulturna i fina i smerna i baš je bila onako umerena, a i ša je onako ušao s nekim problemom, pa teško se i ta put nosio s tim, ali ovo je prevršilo svaku meru. Mislim da se bruka, mislim da nije dobro ovo što radi, ne kažem, dobar je on dečko, ali šta se zbiva s njim i s njegovom glavom, to niko ne zna. Mi on onako, i ona nije baš sam svoja, verovatno. Ako igra igru, ša, onda mu svaka čas, prešao je igricu, svaka mu čas. A ako je ovakav, ja mislim da je trebalo potražiti neku pomoć, neću. Od nas Stanislava i Maje, pravo ti kažem, Stanislav i Maje, odnos kao odnos, mogao bi da ga i ne komentarišem, onako se lično meni tiče, bez veze. Ali eto, možda Stanislav malo tera neki inat, zbog mi on ne, pa eto, da bude s nekim, brže mu vreme prolazi i tako. Za Stanislava, da, zna da čita, pa znate kako, ja, kako sam ja video ih što je čitao onaj dan, preko 20 slova sigurno zna, vidio sam, garantovan da zna preko 20 slova, u stvari šalim se, verovatno je to njegovo dijete pisalo, verovatno se neki škrabotini, no, možda nije mogao se snađe da počita to što je baš napisano, mada mislim da njegovo čitanje nije baš no, perfektno, ipak mislim da je do toga došlo što verovatno nije čitko napisano. Mislim da znate šta. I mislim da zna svih 30 slova da zna. I mislim da ću savršiti tako zadruge. Još ako ga neko stavi za gazdu, ima da čita perfektno. Mislim da je to. Ne znam.